Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Ukoliko želite da upoznate prirodu u svoj njenoj lepoti, da se opustite uz domaće proizvode i ljubaznost meštana i sve to po veoma povoljnim cenama, preporuka je seoski turizam Kopaonika. Jedan od njegovih centara jeste selo Brzeće, gde je naša ekipa bila gost domaćinstva Vila Ivanović i apsolutno uživala u njihovoj turističkoj ponudi, kao što ćete i vi, dragi gledaoci, u minutima koji slede. Za one koji dolaze iz Beograda do Vile Ivanović u selu Brzeće stiže se autoputem E75 u smeru ka Nišu, sve do isključenja Pojate i dalje Moravskim koridorom do isključenja Kruševac-Zapad. Pre ulaska u centar Kruševca nastavite u označenom smeru za Kopaonik, sve do sela Brzeće, gde je na raskrsnici koja vodi udesno za skijaški centar Kopaonika potrebno da se isključite ulevo. Posle 200 metara sa leve strane ugledat ćete parking i današnje odredište. Vila Ivanović je udaljena od Beograda 255 km, a našoj ekipi je trebalo 3 sata lagane vožnje. Kopaonik, Brzeće, dočekuje nas porodica Ivanović. Domaćini, dobar dan vam želim. Dobar dan i dobrodošli. Bolje vas našli po ovoj zimskoj idili u epicentru planinskog turizma, gde je najlepše, izmeštenog od komercijalnih centara moći. Sigurno. Da zamolim da nam predstavite vaš trojec i ko nam je opravdano izostao. Evo ovde, znači ja sam, ajde da kažemo, glava porodice ili domaćin Srećko Ivanović, ovo je Nikola, moj sin, moja supruga Olivera. Ovde još nisu mogli sa nama da budu drugi sin Milan, snajka Aleksandra i mali unuk Vuk. Znači, mladi, bogati deda. Da, deda je deda. Najvažnija titula u ovom trenutku. Vaša Vila Ivanović u Brzeću je jedna potpuno porodična priča. Porodična priča skroz. Mi smo počeli inicijalno da radimo od 2008. godine. Tada je bilo u funkciji 12 soba, a imamo i restoran koji je, ajde da kažemo, služi i za naše goste i za goste koji dođu ovde u Brzeće. Olivera, ovako izgleda posluženje u Kopaoničko-Topličkom kraju. Da. Šta se iznosi kod vas? Med, rakija. Hoćemo prvo med. Može. Jao, jel to livatski? Livatski. Livatski med na Kopaoniku je nešto zaista posebno s obzirom na bogatstvo bilja. To je nešto fantastično. Tu je širok spektar lekovitog bilja iz kog pčele skupljaju taj med, tako da to je lek, ne samo hrana. Hajde da se zasladimo, ali i izlečimo. Svakako. Da testiram kako moja gradska pluća podnose planinsko zdravlje. U samo jednoj kašičici. Osjećam više lekovitih bilja nego što bih znao i da nabrojim. Svakako. Gospode, koliko ste blagosloveni. Pa eto, to je, ajde kažemo, neka pozitivna strana života na Kopaoniku i uopšte u seoskim sredinama. Znam da se ovde piju jake i odlične rakije, pa red je i da nazdravimo.
Nikola, ti si punoletan već 10 godina. Toliko. Znači, magistrirao si ove stvari. Otprilike. Pogotovo šljivo. Znači, naučna šljiva. Domaćice, da li je dozvoljeno? Jeste, izvolite. Svakako. Hoćemo skupa. Uzdravlje. Zdravlje i dobrodošli. Bolje vas našli i da se lepo družimo danas. Daće Bog. Mislim da mi se nikada nisu bolje slagali med i rakija nego kod vas. Pa eto, to je med sa Kopaonika, rakija isto. Od šljive koja je ovde sazrela, rakiju smo pekli mi, tako da eto. Vi imate ozbiljno poljoprivredno gazdinstvo koje ćemo upoznati tokom dana. Ali idemo prvo do smeštaja. Može, izvolite. Pratimo vas. Domaćine Srećko, prilazimo prvoj sobi koja nosi broj 202. Da, znači studio četvorokrevetni. U principu to je porodična soba, idealna za roditelje i dvoje dece koje još uvijek nisu odrasli, ili može da se koristi ovako kao dvokrevetna soba za dve odrasle osobe, pri čemu se ovaj ležaj sklapa i onda služi kao garnitura za sedenje. Veoma praktično, komforno. Soba posjeduje kablovsku. Da, ima TV, ima ono što mu tu neki stočić sa tabureima, natkazne. Tu je i čajna kuhinja. Da, ovdje ima čajna kuhinja, znači sudopera, indukciona, ima frižider da se ostavi neka hrana ili već šta, i ovdje je kupatilo. Čisto, uredno, sa svim potrebnim elementima. Sigurno. Tu je i plakar. Jasno. Za odlaganje stvari. Da. I ono što je jako bitno, napolju je ozbiljan minus, a ovde smo se ugrejali u sekundi. Pa mi se trudimo da temperatura uvijek bude preko 24 stepena, tako da, jer ljudi kad dođu sa skijanja, to je, ceo dan su na snegu, mrazu, i treba im neka viša temperatura da bi se osjećali prijatnikoma. Grejanje je centralno, na drva se grejemo jer ovdje je planina, tako da to nam je neki energent koji nam je glavno. Koliko imate ovakvih tipskih soba? Pa evo, takvih tipskih soba imamo 8. Sada možemo da pređemo na sledeći format smeštaja. Može. Srećkom, stižemo na treći sprat. Kakve ovde imate sobe? Pa evo ovdje imamo, znači to su nam sobe drugačijeg tipa i njih imamo 10 u celom objektu, znači to su sobe koje nemaju čajnu kuhinju, već imaju francuski ležaj, imaju jedan pomoćni ležaj i to je, ajde da kažemo, soba dvokrevetna, eventualno za još neko dete kad je u pitanju porodica. U udobnim krevetima gosti kod vas mogu carski da se naspavaju i napune baterije za sve sadržaje koji ih očekuju tokom dana. Bukvalno da prespavaju, a ostali deo dana ili provedu u restoranu ili provedu na ski stazama, ili ako je to u pitanju leto, u šetnji ili na terenu za basket i tako. A pogled za dobro jutro odmah daje elan. Pa evo, sada ću vam pokazati kako to izgleda. Pogled kroz prozor, na prirodu, na dvorište. Moćni četinari i vazduh koji opija. Sigurno vazduh čist, malo oštri planinski, ali je odličan za uživanje. Nije ni čudo što su vam sportisti i redovni gosti. Svakako. Da bacimo pogled i na kupatilo. Evo, to je kupatilo, a slično, malo je drugačiji prostor, ali je u principu sve ono što treba jednom gostu da bi mu smeštaj bio i boravak ugodniji, tu ima. Cakum pakum. Srećko, udoban smeštaj, porodična atmosfera i restoran Ognjište na dohvat ruke. Da li su cene na dohvat džepa? Pa evo ovako, što se tiče cena, ajde da kažemo na nivou godine, to najam soba ili studija se kreće u nekom rasponu od 3.000 pa do 7. Razlika i u broju osoba koje spavaju u toj jedinici i od sezone. Ali da kažem ovako, neka prosečna
cena u toku zimske sezone je oko 5.000. Za celu sobu. Da, bome. A da li postoje pansionski aranžmani? Pa u principu, znači ono ko želi, mi imamo tu neke mogućnosti da bude neka, ajde da kažem u restoranu, organizovana hrana na bazi švedskog stola, doručak i večera, pogotovo kad su u pitanju neke grupe koje to zahtevaju i ajde da kažemo raznovrsnost koju nudimo na tim obrocima je prilagođena i deci, i odraslim i starijim. I to je neka cena, znači 1.000 dinara doručak, 1.400 večera na bazi švedskog stola. Domaćinski. Obezbedili ste moderne tehnologije. Zimi grete punom parom. Ko su vam najčešći gosti? Pa vidite kako, većina naših gostiju su stranci. Najčešće dolazi iz Rumunije, Makedonije, imamo nešto malo Poljaka i Bugara i jednim delom, znači, tu su i naši gosti, ljudi porodičnih sa malom decom, znači, parovi, stariji ljudi, penzioneri, sve zavisi u kom dobu godine, tako je nekako i raspodeljena ta struktura. Za sve ste otvoreni. Svakako, svi su dobrodošli. Srećko, evo nas u vašem restoranu Ognjište. U čemu gosti ovde mogu da uživaju? Pa evo, znači, restoran je kapaciteta nekih, da kažemo, 100 mesta. Ono što mi tu nudimo, to je neka domaća kuhinja, kao i, da kažemo, taj neki deo italijanske kuhinje sa picama koje su negde i možda modifikovane malo na srpski način. Evo nas u kuhinji restorana Ognjište. Olivera, za šta mesite testo? Pravimo srpsku picu. Da kažemo kopaoničku. Testo je standardno. Po standardima. Umesili smo još juče, ono boravi u frižideru, onda i sad razvlačimo. Uz pomoć ove mašine. Ima. Hajde da je istanjimo. Da. Jer mi ipak nismo profesionalci. Naravno. Samo okej. Smanjujemo potrošnju energije. Da. Što lepo tanji. Gosti kažu da je dobro jer je i tanka. Ne vole da je puno debela kora. Naravno. Rekao bi da je ovo porodična pica. Jeste. Može 4. Ima 8 velikih parčadi. Vila Ivanović je izdašna u gostoprimstvu, pa samim tim i u kulinarstvu. To je vaš domaći pelat. Da, domaći. Čuo sam da dosta toga proizvodite. Pa jeste. Ono što nemate nabavljate od komšija. Da, onda kupimo pa onda napravimo. Iza uspeha Vile Ivanović stoji poljoprivredno gazdinstvo koje je započeo vaš otac. Da zamolim da nam se predstavite. Ja sam Vukosav Ivanović, Koja mi je, to je drugo ime. Svi vas znaju tako. Da, kao Koja više ne znaju. Kojo, dobar vam dan. Dobar dan. Šta svi imate ovde na domaćinstvu? Pa imamo svega po nešto. Imamo malo stoke. Domaćini, evo nas kod vaših blaga. Da. Kako se zovu ove lepotice? Šarka i Mika. Čuvate i ovce. Imamo 10-12 ovaca i to je to. Sadimo krompir, malinu imamo po više i tako to. Radi se stalno. Jedan deo tih stvari je i u turističkoj ponudi. Pa, apsolutno, ono što proizvedemo tu na gazdinstvu, plasiramo tamo kod nas u restoranu i tako. Da li smem samo malo da probam? Izvolite. Da maznem jednu kafenu iz kutlače. Kad se ispeče na pici, nije istog ukusa. Au, što je dobar. Kao u avgustu da sam ga pojao. Da, Ovakav nema u Italiji. pa sad. Čuveni je planinski krompir. Planinski, koponički je, ajde da kažemo, ako ne najbolji u redu ovih najboljih planinskih Sigurno krompira u jedan od Srbiji. najboljih. A što se tiče maline, i ona je isto visokog kvaliteta i to radimo, ajde da kažemo, organsku proizvodnju. Sad ide pečenica. Ide suvi vrat. Suvi vrat i slanina i završno ide kajmak. A kad se ispeče? Zbog toga je srpska pica. Zbog toga je najviše i zbog slanine. Šta će nam mozzarella kad imamo kajmak? Mi imamo kajmak. Idu pošteni komadi slanine. Da, Posebna egzotika u ukusu. daju taj poseban šmek. A i ne štedite na sastojcima. Ne, mora da bude svega. Da pliva, da ima baš ono dosta.
a imamo gde i da potrošimo sve te kalorije. Ima. Može da se trči, može da se skije, može da se šeta, sve što treba. Nismo do sada imali u seoskom turizmu da neko pravi picu, ali sa ovakvim domaćim sastojcima, što da ne. To je isto u duhu seoskog turizma. Pa jeste. Sve sastojke vam je dalo ovo podneblje, što ne bi bili i u formi pice. Pa zašto da ne? Imali smo gosta iz Italije koji je jeo picu i kaže, evo kad vam kaže Italijan da je pica ekstra, onda... To vam je najveći kompliment. I nije hteo kečap, za njih je to uvreda, samo pelac. Srećko, sad shvatamo odakle naziv Ognjište. Apsolutno, Ognjište, baš zbog ovog ognjišta, vidite, koje je napravljeno u nekom tradicionalnom stilu, kako se to ovde nekad pravilo u Odžaklijama, gde je bilo ognjište i gde je cela porodica se okupljala, sedela, zagrevala kuće koje su nekad ovde bile koncipirane bukvalno iz dva odeljenja. Ma, ovo nema ni u Italiji. Jao, što miriše. Dragi gledaoci, ne znate šta propuštate. To... A umesto kopaoničkog snega pada kajmak na pančiće vrh. Da. I on će da se taman istopi. Svako parče ima svoju grudvicu snega. Ivanovići, imali ste privilegiju da generacijama jedete najzdraviju hranu. To je ona dobra priča kad ona baba kaže kad imamo pare mi jedemo paštetu i viršle, a kad nemamo mi jedemo suvo meso, sir i kajmak. Ako želite da upoznate pravi netaknuti kopaonik, onda bi trebalo da posetite Vilu Ivanović. Sve važne informacije o domaćinstvu upravo su pred vama. Ajmo da probamo da odigramo. Nikola, bar da šutiramo slobodno. Bar to. Neću valjda da se obrukam. Jao, majko mila, bolje da stanem dok se ne povredim. Bolje. Ajde. Šta od sadržaja još imate u okviru domaćinstva? Tu imamo, ajde da kažemo, basket teren sa 2 koša. Možemo da radimo pripreme da li košarkaša, da li basketaša, da li 3x3 kampova ili 3x3 turnira. To nam je neka osnova. Imamo za decu mlađu, taj neki dečiji deo. Imamo ono što nam je isto veoma ovako interesantno i lepo, imamo ta 3 letnjikovca na kojima ljudi dok gledaju decu kako se igraju, sede, piju piće, uživaju pored reke, tako da gledamo da sve upakujemo. Hoćemo sad na čuvenu gondolu koja je promenila turističke prilike Brzeća, a i samog domaćinstva Ivanović. Ajde. Nikola, upravo smo prošli prvu međustanicu. Prvi put sam ovde i zaista sam zadivljen, a kažu da je svaki put novo oduševljenje. Naravno, to je svaki put neki novi užitak gde vi možete da vidite gotovo celu južnu Srbiju, ajde da kažemo najlepše trenutno ovo zimi zato što tada imamo snega, ali isto tako imamo i ono letnje gde se mi leti provezemo gondolom, možemo da prošetamo šumama, da vidimo prirodu u tom svom letnjem izdanju i naravno tu možemo i neke bicikle, nešto, ima sadržaja koji može da se odrade ovde na gondoli. Šta gosti najčešće obilaze? Pa ovako, svakako za one goste koji su smešteni u Brzeću, glavna stvar je ova gondola, ona je duga negde oko 3 km i 700 metara, ima prateću stazu Bela reka 1 i Bela reka 2, ukupne dužine isto negde oko 3,5 km. Bitno je da izađu na Mali Karaman, tamo imaju vezu za druge žičare, imaju vezu za centar, imaju par lokala gore gde mogu da sednu, da se odmore, da popiju čaj, kafu, šta god žele i dobra je stvar što sa Malog Karamana vi možete da šetate bilo gde. Možete do Nebeskih stolica, do Markovog kamena, možete da se spustite do samog centra, da vidite ovu sad novu akumulaciju koju je skijalište napravilo za osnežavanje, koje isto izgleda kao jedno veliko jezero na vrh planine, što je baš onako lepo i fascinantno za gosta koji prvi put dođe ovde.
Srećko, da predstavimo najlepšu atrakciju u neposrednoj blizini Vile Ivanović. Jedna od najznačajnijih prirodnih atrakcija na Kopaoniku je vodopad Bjelovarnik koji stoji iza nas. Ukupne visine iz 3 kaskade je oko 80 metara i ono što je značajno, on je na toku Jelovarske reke koja kad se ulije sa rekom koja ide iz Duboke pravi Đerekarsku reku gde se u nju uliva Blaževačka reka i odatle kreće Toplica. Čuvena Toplica. Shvatio sam da je tik iznad nas Pančićev vrh. Pošto nije ometena na toku, voda je čista i može da se pije. Da, ovde voda može da se pije, inače ovo je zaštićeno područje, kao što i sami možete da vidite, ništa ovde se ne izvlači, ne eksploatiše, kako padne neko stablo, ono tu ostaje, tako da to je nešto što je jedinstveno na ovom području. Ovde je svako godišnje doba magija za sebe. Pa da, leti je ovde hladovina, kad su velike vrućine, ovaj šum ove rečice je fantastičan. Bude u toku zime kad je više hladnih dana za redom i potpuno zaleđen. Tad priroda pravi svoje skulpture. Apsolutno. I one su najlepše. Ajde da u ovoj lepoti malo i uživamo. Nikola, u blizini vašeg domaćinstva ima još mnogo blaga. Još u Brzeću ono što je dobro da vidimo i što je lepo, izletište Malo Metođe, izletište Veliko Metođe gde je ujedno i crkva i ajde da kažemo svetilište koje lokalno stanovništvo ovde posećuje svakog 3. jula. Sad smo već među oblacima sa pogledom ka Otetom. Da, u ovom delu tamo gledamo prema Kosovu, tamo možemo da vidimo tu Bajgoru koja nam je onako, ajde da kažemo, najbliža i najbolje se ističe, tako da to je baš onako interesantno, ali generalno odavde možemo da vidimo celu tu južnu Srbiju, čak kad je lepo, kad je čisto, kada nema ovih oblaka koji su nam sad ukrali pogled, može da se vidi do Kruševca, Paraćina, tako da to je stvarno prelep pogled. Jezdimo iznad oblaka. Tako je. Sam pogled hipnotiše. Bože dragi, samo da se ćuti. Pa u principu i da sednete ovde i da gledate pa je lepo, a kamoli skijanje. Nikola, nismo slučajno ovde. Ti si i instruktor skijanja. Da, tako je. Od pre neke 3 godine sam položio, uzeo licencu za ski instruktora, počeo da radim i eto u sklopu našeg, ajde da kažemo, smeštaja mogu da ponudim svojim gostima i tu obuku skijanja. Vrlo interesantno za decu, za odrasle koji su početnici, pa čak i za oni koji hoće da unaprede svoju tehniku, tu smo da radimo sa njima. Kad dođete na skijanje, ono što vam je najbitnije da prođete, to su vam da vam budu kvalitetne pancerice i ono što nam je bitno, bitna nam je ta bezbednost na stazi. Znači obavezno kaciga, obavezno rukavice, sve što nam treba za skijanje. Eto, tako da to je to. Idemo u akciju. Naravno. Očekujemo od tebe antologijske kadrove. Pa, vidjet ćemo kako će kamera, kako se zove, da li me kamera voli ili ne. Tako da možemo da krenemo. Kako je to domaćinstvo bez vatre u ognjištu, a pritom i toplina vašeg gostoljublja dodatno greje. Da se vratimo na vaše početke. Srećko, da li je bilo potrebno hrabrosti da se uđe u vode ruralnog turizma? Pa, bez hrabrosti sigurno ne bismo ni ušli u ovu priču. Iz poljoprivrede smo se odlučili na korak da se bavimo malo i turizmom i sve je to uslovilo negde taj neki razvoj Kopaonika i kao skijalište i kao neke turističke destinacije i onda smo videli tu neku šansu da ajde da kažemo da neke naše proizvode da im uvećamo vrednost i da je to kao i jedan posao gde može da se malo bolje živi i da ima uslova da ostanu mlađe generacije ovde na selu u ovim, da kažemo, ruralnim
krajevima. Što se i desilo. Apsolutno tako. Znamo kako se Kopaonik ekspanzivno razvijao poslednjih decenija i postao mainstream centar zimskog turizma čitavog Balkana, ali vi nudite nešto potpuno drugačije. Topli i prijateljski odnos sa gostima su ono što vas izdvaja od ovdašnje komercijalne ponude. Pa jeste, jer ovde ljudi se ne vežu samo za tu neku uslugu, već se i vežu za nas kao porodicu. To ovde nije kontakt, da kažemo, čisto profesionalni gost-ugostitelj, već je kontakt više, ajde da kažemo, porodičan i ljudi to kad dođu, vide, prepoznaju, kad nas vide ovako da smo svi mi tu porodično. Ko to voli, on se vraća i tu imamo mi neku izreku jednog našeg gosta da je ovo mesto gde dođeš kao gost, a vraćaš se kao prijatelj. Olivera, vi ste majstor u kuhinji. Koliko vam znači što to gosti primećuju? Stvarno mnogo znači. Svaka pohvala, ali normalno iako ima i kritike i to prihvatamo, gledamo da promenimo nešto ako ne odgovara. Sve se radi sa puno ljubavi i stvarno mi je zadovoljstvo da radim to. Nikola, imao si priliku da nastaviš život u Beogradu, ali si shvatio da to nije tvoj deo kolača i vratio se kući. Pa, apsolutno, grad kao, ajde kažemo, to što jeste, meni nije odgovarao, ja se tu nisam pronalazio, dok u selu i u ovoj sredini gde sad živimo, ovo što sad radimo, je dobra priča za mene i ono što ja hoću da nastavim dalje i da radim dalje. Sada otkrijemo, šta misliš da još fali ovde kako bi bilo još bolje? Pa vidite kako, ovde u principu, ajde da kažemo, fale te neke pešačke ture i te neke, ajde da kažemo, biciklističke ture koje će verovatno da se realizuju u nekom budućem periodu. Srećko, da li postoji još neki aspekt domaćinstva koji može da se razvije? Svakako da postoji, pošto su se i neki, ajde da kažemo, propisi izmenili. Ono što nam je cilj da se uskladimo sa tim propisima i da počnemo da proizvodimo da kažemo neke te proizvode na onaj način starinski kako se radilo u ovim krajevima od kako se pamti što se tiče znači džemova, slatka i recimo sada ovo što je vrlo popularno ajvari i ti proizvodi od paprike. Olivera, možda i neka prodavnica vaših domaćih proizvoda. Pa mogla bi. Olivera za kasom, a Srećko meša ajvar. Teško. Ja ću morati da pravim ajvara, a onda bude na kasu. Ili snajka. Ili snajka može. Brat je povukao nogu, sad čekamo tebe. Da, nadamo se. Da ne pitam mnogo. Ne. Roditelji se smeškaju, znači biće. Biće. Daće Bog, a to je i najvažnije. Baš tako. Dragi gledaoci, prvi put u serijalu Lepše od Pariza, švedski sto u restoranu Ognjište i to onako baš raskošan. Da, kasni ručak ili rana večera i ajde kažemo srpski sto jer je bukvalno sve to srpski jelovnik od kiselih salata preko ajvara, paprike, sira, kajmaka do kuvanih jela i mesa pripremljeno na roštilju i u sosu na tradicionalni način. A tu su i kolači, maline, puding, svašta nešto. Da krenemo prvo sa domaćim sirom. Samo izvolite. Evo jednu kockicu, pa bih mogao nešto od ovih salatica. To su sve domaće salate. Sad je vreme kiselog kupusa. Vidim već pod priborom da je baš mekan. Sad enigma, šta uzeti od paprika? Ovo je turšija, baš ona seljačka prava. Ovo je punjena kupusom, ovo je belolučana. A ova ovde? Tu ima i meda. Znači slatkasto. Da, malo da možete probati. Srećko, pomagajte, šta dalje? Pa evo imate lovačku salatu, pa imate pinđur, pa imate ajvar. Napadam ajvar. Da. A ovo zelenkasto sa sirom? To je sir Na olivari način. Sir sa maslinovim uljem i maslinom. Znači uticaj mediteranske kuhinje. Da. Imate kajmak. Taman posla da ne probam kopaonički kajmak. A sad juriš za sto. Prvi čin, predjelo. Da krenem sa kiselim kupusom, domaćim. Čisto zdravlje. Da, pun C vitamina. Za ove zimske dane prava stvar. Jao, topi se ustima. Pravi domaći.
na kopaoniku rastao. Odmah da mu pridružimo malo kajmaka. Rekao bi da nije mlad. A nije ni prestar, negde između. Da, Ali je dobar. Kakvu priču pravi. Srećko. Kad smo kod domaćeg, tu je i ajvar. U svetu dobija sve više na popularnosti, posebno kad ga prave naše domaćice. Što je ajvar? Kako se krene ka jugu, ajvar bude sve lepši i lepši. pa da. Zato ću da pridružim ovaj lokalni specijalitet od paprike. Malo sa slatkim, da. Mesnata, mekana, kako se pravi? Ona se stavlja u peć, da se peče malo sa tim medom, da dobije malo, kao karamelizuje se. Karamelizuje. Da znate, mnogo mi se dopada ova kiselkasto-slatkasta kombinacija ukusa. Podsjeća na neka jela kineske kuhinje. To je stari recept jer ovde je falilo šećera u neka davna vremena, ali nije falilo meda. Tako da su se naši preci setili da eto, probali su da može to da se koristi u zimnici. I za kraj, znam da nisu kopaoničke maslinke. Nisu kao... Ali domaći sir u kombinaciji sa njima Da. obećava. Moram ovako da vas pohvalim. Neodoljivi sudari ukusa. Šta dalje posle ovog? Ima i dalje. A sve bliže nam je čorbica ili supica. Supica je već. Da vas zamolim. Da vam ja sipam. Tamo da se okrepim posle skijanja. Krepi i prija. Supica kod dukat žuta. Rekao bi da je domaća koka, a tek kakvu priču prave domaći rezanci. Neverovatno. Mogao bih sad na noćno skijanje, ali ipak da pređemo na glavna jela. Tu je vrat koji se topi. Evo, to je tajna. Pa piletina. Da. Od svega po zalogaj, pa male pljeskavice. Njih ću 2. Žao mi je samo jedna da ostane sama. Svaka. I varivo. Malo krompira. Da, to je kopaonički krompir. Sa našeg domaćinstva. Onda ćemo 2 kašike. A ja bez ikakvog dvoumljenja napadam odmah ovaj vrat. Pogledajte ovo. To nije ni čvrsto, ni tečno agregatno, nego sočno stanje vrata u restoranu Ognjište. I da ga upakujemo sa još jednom kriškom krompira. Sigurno. Vrat je dinstan. Ona ide prvo na roštilj, pa onda... Omekšava. Pa onda u sosu. Da mi niste rekli, ne bi bio siguran da je svinjsko meso. Toliko je prefinjeno. Ali kako da vam otkrijemo šta mi tu stavljamo? Ako vam otkrijemo, više neće da bude naš specijalitet. Ali je sa naše njive, majka sprema, tako da to mora da bude dobro. Donekle njen potpis. Koji ukus? O, L, I... Tako nešto, tako nešto. A malim pljeskavicama se uvek obradujem. I naravno, vidim, pravite ih od mesa. Meso je. Jako zanimljivo. Da probam piletinu, isto domaću. Da. Nož ide kao kroz puter. Baš lepo. Osjećam neki fini začin. Ima začin. Odmah i grašak da je pridružim. Baš po meri onih finih damica koje vole malo dijetalnije da se hrane. Za svačiju. Čekajte, Olivera, da niste u krompir sipali med ili nešto slatko? To Olivera mora... Ne. Ništa? Ništa. On bukvalno sladi. Kad osjetite ukus stare dobre pljeskavice. To je prava pljeskavica kao iz našeg detinjstva. A ukusima detinjstva pripadaju i ovi kolači. Domaći. Tu su vanilice, slatke kiflice od kokosa, Pita sa jabukama, čupavci, oblanda, medeno srce i ovo je neki voćni puding sa malinama. i to organske maline sa kopa. Od vanilice. Znao sam da će da me raspameti, a sa njom odmah ide i vanilica. Siguran sam da će da se topi u ustima. Pa ako se ne topi, onda nije uspelo. Koji ste džem stavili? Od šljive. Kao što rekoh, topi se. I da eliminišem i jednu piticu s jabukama. Gde je šljiva, tu je i jabuka. Sigurno. Nikola, ti ovde samo pozoveš devojku na desert i nema šta da joj objašnjavaš. Tako nekako. I neke. Dragi Ivanovići, pre svega Olivera, svaka vam čast na ovoj gastronomskoj ponudi i predlažem da u to ime skupa nazdravimo. Živeli. Živeli!
domaćini Vile Ivanović, doživeo sam neprocenjivo iskustvo da komercijalnu ponudu, kao što je turistički centar Kopaonik, koja često može da bude i bez duše, doživim na ovako predivan način i u vašoj režiji. I hvala vam što oslonjeni na sopstvene snage idete stazama iskrenog gostoprimstva i gostoljublja. Svojom ponudom kartu za svetlu budućnost ste već kupili, a ja se nadam da ću kad ojuži naći vremena da ponovo budem vaš gost. Hvala što ste bili naši gosti. Nadamo se da ćemo se videti u proleće kad olista i kad je priroda sasvim u nekom drugom ruhu, što je na neki drugi način takođe izuzetno. Do narednog susreta želim vam svako dobro. Sve najbolje.